Dobar dan, dobrodošli. Vi pratite još jedno izdanje emisije Pričaonica. Moje ime je Sanja Ćulibrk i moram da kažem da mi je posebno čast i zadovoljstvo što ću upravo razgovarati sa njom. Ona je jedna od najobrazovanijih Srpkinja, naučnica, akademik, filolog, filozof, profesor, prevodilac, pisac, novinar i avijatičar. Visoko obrazovana na našem univerzitetu na Filološkom i Filozofskom fakultetu u Londonu i u Moskvi, a studije završava sa zlatnom značkom kao najbolji student fakulteta. I ona je prva žena vazduhoplovni novinar i prva žena vazduhoplovni urednik na Balkanu. Ja ću samo dodati, ona je žena koja tajnu života zna. Radmila Tonković, dobar dan i dobrodošli. Hvala što ste pristali da govorite za Pričaonicu. Dobar dan, božanstvenoj Sanji. Samo sam prihvatila da govorim sa vama zato što ste takvi. Hvala vam. I hvala vam za tako divnu najavu. Vrlo je teško mene najaviti. Jako. Ja nisam stereotip, ja nisam obična osoba. Ja sam posebna u svakom pogledu, pa možda čak i u onom negativnom, jer je sa mnom jako teško i složeno živeti. Teško ako je čovek maliciozan, a divno do kosmosa ako neko ume sa mnom. Ja onda postajem sasvim druga osoba, nesebična, neko ko ceni lepotu života, ko ceni osebujnost života, ko voli da živi i ko drugima dozvoljava da lepo žive. A danas je toga jako malo. Izuzetno. I ja sam htjela da budem nesebična, pošto sam vas upoznala početkom ove godine i danima sam razmišljala o vama i kakva ste inspiracija i radost. I poželjala sam i naša publika da čuje nekoliko filozofija života koliko stane u ovih sat vremena otprilike. Ali hajde da ono što je interesantno prvo u vezi sa vama, izuze vašeg obrazovanja, je li istina da ste vi potomak Karađorđevića? Tako je, negde u dubini je, znate, u svim našim precima jedna onako iskra koja pokazuje da morate da izučite odakle ste, ko ste, šta ste i da se time ponosite. Ja se ponosim svojim precima. Moji preci su i Vojinovići ili Vojnovići, neko ima to i, neko nema, neko ima j samo i tako dalje. I jedan od slavnih predaka, to nije moja zasluga, to je njegova zasluga, je admiral Marko Vojnović, koji je osnivač crnomorske ruske flote. I na Sevastopolju se nalazi veliki trg koji se zove Grofovski trg, a posvećeno je njemu jer je on imao grofovsku titulu. Zatim imate Grofovski zaliv i imanje gde je on i sahranjen. I ja se veoma time ponosim. Zašto? Zato što je to dokaz koliko smo mi u dubini Srbi, neko ko može da se ponosi o svojim ljudima. Znači, ja i istražujem istorijski sve važne Srbe u svetu. Znate zašto? Zato što smo mi individualci. Mi nismo kolektivni narod. To kod nas nekako ne ide. Znate, nemamo sabornost, nemamo slogu, nemamo uvažavanje drugoga. Ja to mrzim jako, znate. Svaki čovjek je jedna planeta. Tek kad počnete da ga otkrivate, vi tek onda dobijate bogatstvo. Znate? Ne vi da ste takvi, nego je drugi neko takav. To je prelepo i sa vaše strane što tako negujete svoje emisije. I ja sam zaista samo zbog toga pristala da dođem u vašu pričaonicu i sviđa mi se i naslov. Hvala. Hvala vam. Toliko toga ima interesantnog u vezi sa vama. Takođe, voljela bih sad ovaj deo da čujemo otkud vi u avijaciji i otkud ta stalna potreba za adrenalinom i kako posmatrate kao filozof na to, s obzirom da pre aviona voljeli ste izuzetno motore. Znači, to je neki adrenalin koji je vama u krvi i kako vi objašnjavate kao filozof? Ajde, voljela bih to malo da čujem. Pa znate kako, samo moje obrazovanje govori da sam ja kontradiktorna osoba. Znači, volim ono čega se drugi plaše. Onda volim taj suprotni pol, naš muški, koji je toliko mene opčinio svojom pragmatičnošću življenja. Mi žene nismo pragmatične. Znate, nama treba poezija, treba nam ples, treba nam pozorište. Mnogo je teško muškarcima s nama, znate? Ja moram da budem realna, ali žene ne umeju da žive. Kako to mislite? Pa stalno, znate, sebi nameću prvo neke obaveze kojima ih nije obdarila priroda.
mi kao dva pola različita moramo da budemo jednako odgovorni prema sebi, prema porodici, prema naslednicima. Razumete? A mi to ne. Ne ume muškarac, ja ću to. Znate, nije tačno. Muškarci mnogo znaju lepo da odrade praktične stvari. Yes. Ja živim sa 3 muškarca, jednim mužem i 2 sina, ne obrnuto. Da ne pomisle ljudi Da svašta. ne pomisle ljudi svašta, pošto sam ovako kritična. I mnogo volim moju trojicu muškaraca, ali im poveravam sve što mogu da urade, a mogu sve. Ali otkud vaša potreba, ajde, o avijaciji? Vi ste proveli 23 godine u vojnoj komandi. U komandi ratnog vazduhoplovstva. Ratnog vazduhoplovstva. Šta to tačno znači? Ajde za nas. Protiv vazdušne odbrane koja se nalazi u Zemunu. Dobro. Sa velikim spomenikom na zidu prvog letača, to je Ikar, sa strane od pošte, glavne ulice, a sa unutrašnje strane imate spomenik našim poginulim vazduhoplovcima u zadnjem ratu. Njih je 41. Ja sam sve te ljude poznavala, učestvovala sam i u nekim pisanijama, ajde tako da ih nazovemo, o njima. I to su heroji naše otadžbine koji su uvek na prvoj liniji, koji ne žale svoj život i koji jako vole otadžbinu. I ja bih ovu prvu poruku dala u vašoj emisiji, da moramo uvek ceniti svoje heroje, svoje ljude koji su najhrabriji među nama i koji su spremni da za svoju otadžbinu daju život. A danas su takva vremena, znate, i teška je situacija uopšte svetska, tako da to teško dopire do ušiju svih ljudi, a pogotovo do mozga. Šta ste vi tačno radili? Tamo? Da. Znate, ja to neću nikada hteti da kažem i definisati, zato što je to jedan sveobuhvatan posao, vrlo težak, odgovoran, naporan, pun tajni, pun nesebičnosti i znate čega još? Čega niste ni svesni da možete da odradite, znate? Jednostavno, kad je u pitanju vaša otadžbina, vi onda izlazite iz okvira čak i svoga obrazovanja. Iako sam ja bila i glavni prevodilac i simultani i pasivni, sačekivala razne delegacije i mnogo naučila upravo u susretima sa drugim civilizacijama. Znate, to su ljudi ne samo iz drugih država, nego iz drugih civilizacija. Ako vam dođe jedna delegacija iz Francuske, pa ona iz Alžira, a mi znamo kakvi su tamo državni i međuljudski odnosi i civilizacijske tekovine sasvim drugačije, onda vi morate da se učite, namerno ovo se potenciram, ponašanju i ka jednoj i ka drugoj civilizaciji. I znate, tu prepreke i predrasude sve padaju. Jer ti ljudi koji su izabrani za najelitnije među svojim, znači vojnim snagama, oni imaju nešto što vi upijete ako ste pametni i primenite u drugoj nekoj delegaciji, ali ako niste pametni, nije ni mesto tu. Divno rečeno. Je li vam ikad bio život ugrožen? Ne. Jeste se plašili nekad za život? Ne, ja se inače ne plašim. Bilo je bombardovanje, ako se sećate, 99. kad smo mi sve vreme bili u komandi do onoga jutra, odnosno trebali smo doći to jutro na posao kad je naša komanda bombardovana i znate da je to urađeno danju, mi bismo svi izginuli i svi moji piloti i oficiri su plakali. To nije bio znak slabosti, to je bio znak žalosti za onakvom jednom divnom zgradom koju je projektovao Dragiša Brašovan, veliki vršački arhitekta i koja je bila sva u mermeru, u enterijeru, od roze do sivog. Onaj ko nije ušao u tu komandu, on ne zna koliko je ona lepa. I kad onda dođete, kao da ste došli na sahranu, znate, i ne volim o tome da govorim, ali tada mi je bilo jako teško. Znate, uništava se civilizacijska tekovina, uništava se rad jednog vrhunskog svetskog arhitekte, a onda se uništava i ono što ste vi doživeli u toj komandi od toliko divnih, elitnih ljudi. Ja moram da kažem da su vazduhoplovci najveća elita. Svi drugi moraju sami da se proglašavaju. Kako ste uspeli da dobijete poštovanje? Radom. Radom? Radom
i odnosom koji sami morate da izgradite. Ili ga izgradite ili ga ne dobijete nikada od tih ljudi koji toliko znaju da vas lepo ispoštuje. Evo, juče smo bili u crkvi Ružici na Kalemegdanu, u Vojnoj crkvi, gde već godinama odajemo poštu našim poginulim i preminulim pripadnicima 252. bombarderske lovačko avijacijske eskadrile. Zašto ja to potenciram? To su ljudi koji svake godine čitaju i daju pomen 266 naših pripadnika, bez obzira na religijsku razliku, bez obzira na svake gluposti koje susrećete svakodnevno u svetu, koji ne može i ne ume da živi ako ima predrasude i mržnju. Vi živite u Rusiji, praktično rečeno. Da, ja živim na relaciji Beograd-Moskva. A gdje ste odrasli? Kako mislite gde sam odrasla? Ovde sam odrasla. Da. Ovde. Ali znate kako, taj deo koji pripada mom životu u Moskvi, ja sam prvo studirala tamo, znate. Aha, odlazite tokom studija tamo. Da. Ali sam se vratila i posle 23 godine rada u komandi ratnog vazduhoplovstva, ja sam otišla, na poziv kolega Rusa, da živim tamo i tamo sam, već od 2006. godine. I mogu da vam kažem da živim u bajci. Ruska je skaska. To je nešto što ne možete preneti rečima. To trebate doživeti, trebate koračati. Ja besomučno volim novine, neistraženo, istoriju koje je puna Moskva. I ne samo Moskva, ja sam prošla celu Rusiju maksimalno. Vi ste prošli ceo svet. I ceo svet, tako je. I zato sa pravom govorim da je život lep. Samo ga trebate obojiti sopstvenim bojama. Ali pre nego što nam vi malo date neke smernice kako da se boji život, jeste li imali priliku, sa mnogim predsjednicima ste sedeli, razgovarali sa mnogim akademicima i tako dalje, a kada je Putin u pitanju, jeste li imali susret sa njim? Da, imala sam 3 susreta. Naravno, to nije face to face kako ljudi zamišljaju i izmišljaju kako se susreću. Ja sam bila u delegacijama, najpre sam bila kao novinar, drugi puta sam bila kao počasni gost dana pobede 9. maja i na ručku kod predsjednika Putina. Naravno, tu je bilo 50 ljudi, nisam bila sama. I treći puta mi je bio najlepši susret kada mi je gospodin Putin sa obe ruke rukovao se sa mnom i kada je rekao iz bratske Srbije veoma rado želim da se rukujem sa takvom damom. Kakav je? Kakvu energiju emituje? Pa, znate kako, vi morate u takvim susretima diplomatskim, naučnim, oni imaju izuzetno jake naučnike, znate. Ja sam izuzetno zadovoljna što se susrećem sa ljudima koji se izdignu iznad gluposti, koji se izdignu iznad mržnji, iznad prepreka, nego sve nauci podrede. I veoma sam srećna što sam ove godine kao jedini stranac u stvari nagrađena najvišom, kako da je nazovem, nagradom Ministarstva za nauku i visoko obrazovanje Ruske federacije. To ne možete zaista da preskočite jer je to vaš rad. To mi Srbija nije dala. Ali ja se ne ljutim. Srbija je moja, ona može i da greši. Ja imam i orden Karađorđeve zvezde 2. stepena. Znači, nije mene moja Srbija zaboravila. Ali vi morate u Srbiji biti malo drugačiji nego na svetskom nivou. Svi naši veliki ljudi su prvo negde napolju uspeli, pa su onda vratili i svi su rekli pa da, ja znam, on ili ona, oni su divni, uspešni, ali to vam neće Srbija prva nikada napraviti kao svom čovjeku. Zašto je to tako? Kakav smo mi onda to narod? Pa mi više priznajemo strance. Ja moram da vam kažem. To je moj zaključak. Možda drugi ne misle ljudi kao ja, ali ja mislim da je to... Mi smo malo ipak neprosvećeni. Malo smo ipak Skorojevići u odnosu na našu bogatu, divnu tradiciju. Prošlost ne bismo trebali biti takvi. Ali
nešto našeg čovjeka onespokojava, da je onaj negde sa strane ili stranac njemu važniji da mu se on dokaže, prikaže, da ga ugosti. Tu smo mi fenomenalni, ali ne Svončar. Da. Neverovatno. Neverovatno. Ali dobro, Srbija vam je, ako sam dobro razumela, dala Jorgovan. Ne. Nije ni to Srbija. Opet ne. Jorgovan mi je dala Amerika i Rusija. Znači, u Americi postoji udruženje Lajlak, što znači Jorgovan u prevodu, znači u Rochesteru, gde se okupljaju svake godine ljudi iz celoga sveta i znači neguju i sade jorgovane posvećeno velikim ličnostima. To je centar ove priče. Znate? I predsjednica tog udruženja je dugo bila baš Amerikanka, a ja sam dospela na jednu konferenciju međunarodnu sasvim slučajno. Iako u životu nema slučajnosti, znate? Ipak vas negde Gospod vodi, znate? On vam negde krči puteve. Sad je pitanje da li ste vi uvek hrabri i da li ste prepoznali taj pravi put. O tome se radi, znate? Ne da su ljudi neuspešni, nego morate da prepoznate, makar vam to ne pripadalo, makar vi bili mnogo više hrabri nego što se od vas očekuje, a samo hrabri pobeđuju. Nema kod kukavica uspeha i nema pobede. To je moj moto. I ja moju decu tako savjetujem, oni mi uvek kažu šta im se dešava, da li to prihvatiti. Ja naravno s njima to na neki način, izvinite, malo me ruski smeta, opsudi. Na neki način želim da im pojasnim šta je život, znate, i kakav je život i šta ih sve čeka. Ali ako im kažem zgrabi to, ne ponavlja se sve u životu. Nema repriza. Život nema reprizu. I to je nešto što mora svaki pametan čovjek, ali da zna da to dozira, proveri, prihvati i tako živi. I onda nema prosečnog života. Onda živite na visokoj nozi. Šta znači živjeti na visokoj nozi u vremenu, sada govorimo o Srbiji, vidimo da dosta ljudi... A da se vratimo na Jorgovane. Da, vidimo da su dosta njih je i nezadovoljno i kažu lako je, možda će sad reći, lako je njoj da ona priča, ona je imala sve uslove ovog života da bude i student i da studira i za mnoge tako kažu. Šta onda znači to? Kako onda da mi to definišemo? A znate kako, mnogo zavisi od vas lično za uspeh svog života. Nije tačno da su svi ljudi studirali kojima je bilo omogućeno da studira. Ja ne govorim iz svog iskustva, ja sam jedinica kod oca i majke, ali nisam bila razmažena. Ja sam morala da odgovorim na zahteve mojih roditelja, na njihova očekivanja, na ono što su oni uložili u mene i ja im se beskrajno zahvaljujem. Bez toga nema uspeha, znate. Ali ako roditelj živi nekim drugim životom i nije primjer svom detetu, tu nema uspeha. To je velika borba i tim ljudima treba skinuti kapu, znate? Koji sami uspeju, koji prokrče sopstvenim laktovima život, a to je mnogo teži put. Zašto ja ovo ovako kažem? Studirajući filozofiju klasičnu, znate, ja sam pokupila mnoge, ajte da kažemo, sentence, mnoge velike misli, velikih filozofa koje pamte možda samo po jednoj rečenici, po jednom moto, a on radio, izučavao, mučio se. Eto vam odgovora, znate. Sad je jako bitno naći moto svog života, ali je još bitnije i još teže živjeti po njemu. Znate, mi možemo da filozofiramo, da. To je nešto drugo. Ali kad treba da živite po svojim nekim opredeljenjima i sentencama ili kad nešto treba da preuzmete od nekoga, morate dobro da pazite da li vam sve to pripada. Možda je on bio u jednom periodu života, recimo, levo orijentisan. U drugom periodu života fašistički orijentisan. U trećem periodu života, a mi svi imamo podelu života na nekoliko faza, znate, i ne osjetimo ih da ne živimo više u onoj fazi. Pogledajte sad vremena kakva su, o tempora, o mores. Sad doživljavamo da smo i živeli onaj prošli život. Nešto novo nam se ne nudi, nego nameće. Kako ćemo u tom životu živjeti? Da li znamo? Da li možemo? Da li smemo?
to su pitanja koja morate sebi odgovoriti da biste pravilno se uklopili u ono što vas čeka. Kako vi gledate na današnje društvo? Pomenuli ste pre nekoliko trenutaka i našu istoriju i naši junaki, heroje, vitezove. Imamo zaista čime da se ponosimo, ali kada pogledate i ovu omladinu i kako govori, kako se ponaša, kakva su interesovanja. Znate kako? Ja uvek verujem u mladost. To je nešto što mene drži jer sam ja mlada u duši. Razumete? I ja mislim da omladina u ovom trenutku, ne sva, Dobro. ali ta koju ste okarakterisali tako, mora da se trgne, mora da se probudi. Ja tu vidim malo opuštenosti, nedozvoljene, vidim malo lenjosti, vidim malo... Znate, kad čovjek hoće da iskorači iz svog života, on se uplašio. Znate, strah je opasna kategorija. Vi kad ste u strahu ne znate šta vas očekuje dalje. Moj omiljeni filozof jeste jedan Skandinavac, Søren Kierkegaard ili Kierkegaard, ne znam kako ga ko prihvata pri prevodu, pošto je taj jezik malo specifičan. Ja stalno potenciram njegova dela, a najznačajnije među njegovim delima jeste bolesna smrt. A znate šta je to? Očaj. Njegovu knjigu ne možete čitati kao beletristiku. Njegovu knjigu ne možete čitati za nekoliko dana, noći. To morate da studiozno čitate. Ona vas i povede i do očaja. A ona vas onda izvadi iz očaja. A onda opet tako... Kako ste vi izlazili iz očaja života? Sigurno da svi doživimo to. Znate kako? Ja sebi nisam dozvolila da budem u očaju. Onda ste pobeđeni. Ako ste u očaju, vi ste pobeđeni. Ja to hoću omladini našoj da poručim. Vi morate da prepoznate da klizite. Da li niz ski stazu ili niz očaj. I da se vadite. Baš taj izraz hoću da upotrebim. Mogla bi ja i lepši. Ali da se vadite. A umeće je i izvaditi se iz problema. Znate? Kako kažu, nije ga majka klela što se on kockao, nego što se vadio. To je velika poruka, znate? Kako nije? Jer vi možete lako upasti u problem, ali teško ćete izaći iz problema. To mora da pročita, ako vam nije teško, i vi pročitajte tu knjigu od Sørena Kierkegaarda, koji je pokazao u stvari kako izaći iz očaja. Ako ne izađete, vi ste umrli. A sada se trenutno mnogo civilizacija nalazi u očaju i u strahu. Da. Zato se prave ovako velike greške na svetskom nivou, u krizi svetskoj. Nećemo u tu temu ići, ali samo da znate moj odgovor. A ja iz njega izlazim, znate kako, tako što stavim na jednu stranu sve negativno iz te civilizacije, a s druge strane sve pozitivno vezano za tu civilizaciju. Ja ne delim na narode i nacije. Ne možete izaći sa dobrim definicijama, nego morate gledati civilizacije. Mene ne može da oduševi civilizacija koja je stara 250 godina. Ali civilizacija koja je hiljadama godina stara, ja ću sve uraditi da shvatim tu civilizaciju. Znate? A onda imate te civilizacije, mlade, one uništavaju te drevne civilizacije. Znate zašto? Zato što im nisu dorasli. Ta civilizacija je gore do vašeg plafona, a ona mlada do ovde, znate. I ta civilizacija stalno zaskakuje da obori onu koja je jaka, duga, čuvena, legendarna. A mi pripadamo u takvu jednu civilizaciju. Prema tome, srpska omladino, diži se, probudi se i uživaj. Jer ne zaboravite kako su prešli Albaniju naši preci u Prvom svetskom ratu. I vratili se u izgubljenu državu. A čekajte da vas pitam jednu stvar. Evo sad smo malo Da li je moguće da i nije bilo hladno? Da nisu imali šta da jedu? I tako dalje. A mi smo razmaženi. Naše generacije, moja generacija, 5 godina gore, dole, razmažena. Kako vi objašnjavate kao žena vojnik, ajde to ćemo tako karakterisati jednostavno, da danas, to jest posljednjih nekoliko godina, nema regularne i zvanične vojske,
da muškarce retko kada ćemo videti da su onako apsolutno u alfa energiji i voljela bih na tom nivou malo da pričamo. Šta nam imate o toj temi reći? Evo ja ću vam reći iz ličnog primjera, znači ako govorite o omladini. Da. Znači ja imam 2 sina Da. koji su alfa mužjaci. Šta to znači? To je velika odlika i velika karakteristika, ali ona znači da ja njih nikada i ni za šta nisam štedela. Oni jesu sve imali, ali su imali uslove da sve imaju. Oni jesu bili dobri učenici, studenti i sada dobri ljudi, što je jako važno. Možete sve da napravite. Sve je uzalud ako niste napravili dobrog čoveka. Znate, to je najteži zadatak roditelja, ne delim ni na muške ni na ženske roditelje, napraviti od svoje dece, baš namerno govorim, napraviti od svoje dece ljude. I uopšte je najteže biti čovek. Sve ovo drugo, i uspesi, i profesije, sve je to nešto što može biti nadogradnja, pa varira. Jednom ovako, jednom onako, ali biti dobar čovek, voleti drugog čoveka, potencirati uspeh drugog čoveka, to je nešto što danas nedostaje. Znate? Mnogo više vidimo nešto negativno što nam se servira, kao skandal, kao ovo, ili vi imate sve divno, a on vam nađe jedno dugmešce da nedostaje. Ja to ne mogu da shvatim. Ne znam ni ja. Ne mogu da shvatim to, znate. A bila su vremena, znate, i vunena, i čupava, i teška, i borbe za opstanak, i tako dalje, i tako dalje. I mislim da su uopšte civilizacije to drugačije podnosile i izlazile